Da, imate masažer, sve u redu. Evo kockarnica, viš? Evo kockarnica, viš? Evo ključevi. Evo ključevi. Moj problem je što smo 2008. godine podigli stambeni kredit u švajcarskim francima. Tada je to bilo 103.000 švajcaraca, posle 6,5 godina plaćanja platili smo nekih 20.000 švajcaraca, znači dug je 82.000 švajcarskih franaka, ali preveden u evre, kredit koji je tada bio 65.000 evra, sad je 82.000 evra, posle toliko godina redovnog plaćanja. To je moj problem, ne znam na koji način će da se reši. Koliko ćemo još moći da plaćamo redovno kredit švajcarcima, već što vam kažem, kad je početna rata bila 28.000 dinara, a sad je 63.000 dinara. A plata sve manja. E da, to vam je problem. To je stambeni kredit? Naravno, stambeni kredit na 25 godina.